Bliži nam se Noć veštica, a jedna od asocijacija na nju jeste bundeva. A zašto je ona naša današnja tema? Bundeva se, pored ukusa, može pohvaliti raznim benefitima po zdravlje. Pre svega, bundeva je jako bogata vitaminima i mineralima. Naročito je visok njen sadržaj vitamina A i beta-karotena, koji se takođe pretvara u vitamin A. Pa možemo zaključiti da je bundeva zdrava za naš vid. Njeno seme je jestivo i takođe je izuzetno hranljivo. Bundeva sadrži veliku količinu antioksidanasa koji štite naše ćelije od slobodnih radikala i organizam od hroničnih bolesti. Pored vitamina A, značajan je sadržaj vitamina E i C, takođe korisnih za naš imunitet. Dobar je izvor dijetnih vlakana i ima vrlo malo kalorija te potpomaže varenje kao i mršavljenje. Ipak, postoje ljudi koji moraju biti na oprezu kada je u pitanju ova ukusna namirnica. Naime, neki ljudi imaju alergiju na bundevu. Takođe, bundeva ima diuretsko dejstvo i ne treba je koristiti istovremeno sa lekovima poput litijuma, jer u tom slučaju može doći do ozbiljnih neželjenih efekata. A treba biti obazrivi kada se konzumira u sklopu zaslađenih napitaka i slatkiša, jer tada je unos šećera kao i kalorija mnogo veći.